Srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović istakla je da politička nestabilnost u Bosni i Hercegovini nema nikakve veze sa Rusijom, već za svojatanjem Bosni i Hercegovine od bošnjačkih predstavnika koji brutalno i u kontinuitetu krše ustav i detonski sporazum uz asistenciju pojedinih stranaca. Na pitanje strane da prokomentariše istup Bećirovića na skupu u Švajcarskoj gdje je između ostalog rekao da proruske snage ugrožavaju mir u Bosni i Hercegovini i da podrška Ukrajini znači podršku zaštiti međunarodnog prava. Cvjanović je odgovorila da Bećirović uporno pokušava da lične stavove predstavi kao stavove Bosne i Hercegovine, iako ono što govori nije usaglašeno ni u predsjedništvu ni u bilo kojoj drugoj instituciji. Ona je ponavila da Bećirović može da govori u svoje ili eventualno ime bošničkog naroda, ali ne može u ime predsedništva ni Bosne i Hercegovine, jer predstavlja tek jednu trećinu. Licimirno je da Bećirović govori o ugrožavanju mira, a da ne spominje svog glavnog stranačkog kolegu Zuka Naheleza, koji je osim što preti ratom počeo i da pozira sa puškama, naglasila je Cvjanović. Srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine je rekla da Bećirović proruskim snagama u Bosni i Hercegovini lažno naziva one koji se suprotstavljaju unitar militarizaciji Bosne i Hercegovine. Ona je ukazala da je Bećirovićeva namjera da na taj način privuče dodatnu pažnju zapadnih zemalja, uzdajući se da će to doprinijeti ostvarivanju bošnjačkih ratnih ciljeva.